Šta je nešto što biste vi onako za kraj ovog našeg razgovora poručili, volela bih i jedno i drugo da čujem, šta biste onako iz srca poručili ljudima koji se ovome razmišljaju, koji prolaze verovatno isto što ste vi imali u glavi, odnosno da. Imaju razne strahove, imaju razne dileme. Jelena, rekli ste nešto što mi se dopalo pre nego što smo počeli ovaj intervju, a to je nama je ovo surogatstvo delovalo toliko, toliko daleko. Jeste, jeste, nestvarno, neopipljivo, međutim, sve se može kad se hoće, kad se želi, kad čovjek ima veru. Prvenstveno, veliki smo vernici oboje. Da. I to nekako taj doživljaj Gruzije i Tbilisija, tog naroda koji je pravoslavni, je nekako od nas bližio, ajde na tako nekako da kažem, i osjećali smo se i sigurni možda i zbog toga. Drugo, sve nekako bilo u redu, dobro smo komunikaciju imali vašim posredstvom i sa tim lekarima tamo, ja sam iz neke druge grane medicine, pa sam ja možda bila s te strane opuštenija, zato što sam znala šta me čeka i verovala da će to biti kako treba. Ali to je bilo sasvim okej. Ta koordinatorka u samoj Gruziji, Marija, Ukrajinka, ona je isto bila jako neposredna, ja već nju smatram prijateljem, kako da kažem. I ona nam je dosta pomogla oko puno stvari tamo. Znači, naravno želim da, da poručim da moraju da krenu ka cilju koji žele. Znači, samo vera, međusobna blisko sa partnerom i saradnja sa partnerom. Da se zahvalim svima vama jer velika je podrška i sa vaše strane. Kako ne, mislim, kako bi mi uopšte došli dokle da vi niste bili, da nismo saznali za vas. Tamo je dosta sigurno. A i prelepo s druge strane, jer se naš drugi deo putovanja pretvorio u turističku destinaciju, u odmor.